Dobar dan, deco. Evo nas na još jednom času srpskog jezika. Hajde za početak da rešimo ovu ukrštenicu. Imate pod 1. Šta tražite kada vam je potrebno opravdanje za nešto što niste uradili, a trebali ste? Šta onda smišljate? Šta tražite? Tražite izgovor. Kako zovemo glasno, jasno i lepo čitanje teksta? Kako zovemo? Zovemo razgovetno. Idemo po 3. Znak kojim završavamo upitnu rečenicu je, tako je, upitnik. Pod 4. Dok trčimo u koloni, brzinu trčanja određuje prvi. On zadaje brz ili spori šta? Tempo trčanja. Znak kojim završavamo zapovednu rečenicu je uzvičnik. Pod 6. Znak na kraju obaveštajne rečenice je tačka. Izraženo kazivanje stihova je recitovanje. Knjiga iz koje mi čitamo tekstove naziva se kako? Čitanka. Nije tajno, već javno. I pod 10. Osoba koja nas sluša. Kako zovemo osobu koja nas sluša? To je slušalac. Pazite ovako. U crvenim poljima smo dobili jednu reč. Ajde da je pročitamo. To je intonacija. Da li ste čuli za reč intonacija? Šta vam prvo padne na pamet kada čujete reč intonacija? Intonacija se često koristi u muzici. Kada za nekoga kažemo da je u intonaciji, obično se misli da peva ili svira tačno i da ima dobar sluh. Međutim, mi ćemo danas govoriti o jednoj drugoj intonaciji, a to je rečenična intonacija i naglasak. Molim vas, zapišite naslov u vaše sveske. Pričali smo ranije da se ljudi međusobno sporazumevaju tako što razmenjuju rečenice. Da li te rečenice izgovaraju uvek na isti način i istim tonom? Naravno da se rečenice razlikuju i da ih izgovaramo na različite načine. Kada se u govoru ne bi držali intonacije, onda bi svaka reč imala ravan ton. Zato postoji intonacija, kako bi se pravila razlika i odvojenost određenih glasova, to jest slova ili tonova. Pogledajte sledeće rečenice. Hajde da ih pročitamo zajedno. Lav je car životinja. O lavu je napisano mnogo basni. Ja volim da čitam basne. Stani, zar ne vidiš ko je pred tobom? Šta gledaš? Čitaj tu priču. Da li se bojiš lava? Prva grupa rečenica, ove 3 rečenice, se čitaju obično. Glas se spušta jer je na kraju rečenice tačka. Takva intonacija se naziva silazna intonacija. Druga grupa rečenica se čita povišenim tonom. Jačina glasa je uzlazna na kraju rečenice. Za takvu intonaciju kažemo da je uzlazna intonacija. I ovo ćete prepisati u sveske, a sada ćemo vidjeti šta je uopšte to intonacija. Spuštanje i podizanje jačine glasa, čitanje rečenice na različite načine, zove se intonacija. Kod izgovaranja rečenica različitih po značenju, obaveštajnih, upitnih, uzvičnih i zapovednih, naročito je izražena razlika u intonaciji. Zašto? Zato što čitamo različito obaveštajnu, upitnu, uzvičnu ili zapovednu rečenicu. Ovaj izraz potiče od italijanske reči, prevodi se kao davanje tona, sviranje i pevanje u tonalitetu. Sada hajde da vidimo. Kojom brzinom
treba da čitaš? Da li to čitanje treba da bude brzo ili sporo? Čitamo kao što pričamo, znači tom brzinom. Da li treba praviti pauze prilikom čitanja? Naravno. Koji je prvi uslov za lepo čitanje? Ne treba žuriti, jer slušalac treba da shvati ono što čuje. A da li ćemo sve rečenice čitati istom intonacijom? Da li ćemo neke reči posebno istaći? I šta je to u stvari izražajno čitanje? Izražajno čitanje je pre svega razumljivo, jasno i tečno čitanje. Izražajno čitanje je i ubedljivo, upečatljivo i slikovito čitanje. Čitanje i recitovanje ne treba da budu jednolični i dosadni, već neke delove treba da izgovaraš tiše, neke glasnije, neke brže, a neke sporije. To zavisi od sadržaja teksta i osjećanja koje tekst u tebi pobuđuje. Trudi se da jasno izgovaraš svaku reč i da se svi glasovi u svakoj reči dobro čuju. Dok čitaš ili recituješ, trebalo bi da se uživiš u sadržaj teksta, to jest da zamisliš ono o čemu se u tekstu govori. Važno je da poštuješ tačke, zareze, uzvičnike, upitnike i druge znake interpunkcije. Kod svakog znaka treba zastati, napraviti kraću ili dužu pauzu. Pauze su veoma važne, jer daju moć rečima. Hajde da zapišemo koji su to elementi izražajnog čitanja i kazivanja. Prvo, to je čist, jasan i razgovetan izgovor svih glasova. To se zove artikulacija. Dalje, pauzama u čitanju se ističu važne reči, slike i poruke. Da vidimo šta je tempo. Brzo i sporo čitanje označava tempo. Spuštanje i podizanje jačine glasa, čitanje rečenice na različite načine, zove se intonacija. U toku recitovanja i čitanja neprimereno je praviti grimase, pokazivati rukama, tupkati nogama i ostalo. To je kada čitamo. A šta se dešava u svakodnevnom govoru? Jedna reč može da ima više značenja u zavisnosti od smisla rečenice u kojoj se nađe, a isto tako se može i izgovarati na mnogo načina. Koje ćemo je značenje dati zavisi od toga šta želimo da kažemo ili šta želimo da istaknemo. Ovo ćete prepisati ove elemente izražajnog čitanja, a sada ćemo pogledati rečenice. Ovde se nalazi jedna rečenica. Prva rečenica je izjavna, druga rečenica je upitna i treća rečenica je uzvična. Kada bi mi ovo čitali, znali bi kako treba da pročitamo, s obzirom na znak koji se nalazi na kraju rečenice. Međutim, kada u razgovoru ovu rečenicu izgovaramo na ovaj način, on se vratio kući, mi sagovorniku dajemo neko obaveštenje. Ako rečenicu kažemo on se vratio kući, mi sagovornika pitamo nešto. Ako rečenicu izgovorimo on se vratio kući, izražavamo neko osjećanje. U ovom slučaju izražavamo da smo srećni ili uzbuđeni. Znači da u svakodnevnom govoru rečenice izgovaramo na različite načine. Znači postoji razlika u intonaciji. Intonacijom postižemo i davanje značaja određenom delu rečenice. Na primer, imamo rečenicu danas idemo u školu. Možemo naglasiti sve reči u rečenici. Na primer, prvu rečenicu ćemo pročitati danas idem u školu. Drugu rečenicu danas idem u školu. I treću rečenicu danas idem u školu. Sve zavisi šta želimo u rečenici da naglasimo. Nadam se da vam ovo nije bilo teško.
Za domaći zadatak imat ćete da pronađete i zapišete iz vašeg teksta Vrapčić 3 rečenice koje se mogu čitati i izgovarati različitom intonacijom. Doviđenja!